je sada, da ja nisam došao u klub. Izgubit ću ga, ne budem igrao, ću biti čvor, ja ću mu za karijeru će završiti, vidim, ako ne bude igrao, ako se slažete. Slažem se ja. Suvo, ali ko dete, kao devojčica. Pa jest, jest. Kao devojčica. Ja ga vićem, on ništa. Dale, boy.